se zoveš? Kristina Vilanović. Kristina, šta radiš ti zapravo sada? Pa, kam čilim sa školom. Koliko ti je dana bilo potrebno da naučiš to? Pa, ne znam, pošto ja idem već 4 godine, pa... Jel voliš ovaj zanat? Jel misliš da si već spremna da to preneseš i svojim drugaricama i da se ozbiljno baviš nekad ovim poslom? Pa, možda. Šta si do sada napravila? Torbicu, prošle godine sam, preprošle sam šalu i sada pravim ćeliju. Je li teško da se nauči tkanje? Pa nije, samo treba da ste vežba. Ti zoveš? Mila Stanković. Mila, šta ti radiš sada? Tkam ćilim. Tkaš ćilim, je li to težak posao? Ne. Koliko ti je bilo vremena potrebno da naučiš? Pa ja tako idem već četvrta godina i brzo se naučim, sve da naučim. Šta si do sada napravila? Torbicu, šalove, loptice. Jesi poklonila nekome ili si pravila za sebe? Pa, za sebe. Jel misliš da bi mogla ovim poslom da se baviš kada odrasteš i ozbiljnije malo? Pa možda. Se ti zoveš? Ivana Ignjatović. Ivana, da li si sada ovde prvi put u ovoj radionici? Pa dolazila sam 5 dana od kad je počela ova godina, mislim, Božićna škola sporta. I već sam naučila dosta stvari. Šta, na primer? Da tkam prirodski ćilim. Pravila sam torbice, 2. I sad pravim ključe. Dobro. Je li težak ovaj posao? Ne, nije uopšte. Sve možete da naučite vežbom. Je li ti se sviđa ovde? Da, jeste, mnogo je lepo. Samo telefon, tako, slobodno i pomažu. Kako se zoveš ti? Bjela Ganica. I šta radiš sada? Pravim torbicu. Praviš torbicu? Za koga će biti ta torbica? Pa, za moju mamu. Za tvoju mamu. Je li to teško da se napravi? Nije. Koliko ti je vremena bilo potrebno da naučiš? Pa, ne mnogo. Ne mnogo. Jesi ove godine prvi put u ovoj školici? Jesam. Prvi put? Da. Jel ti se sviđa ovde? Da. Jel bi nastavila ovim da se baviš? Da. Hvala ti.